Šta je zapravo javni nastup? Često ljudi pomisle da javni nastup podrazumeva samo govorenje pred velikim auditorijumom ili pred kamerama. Međutim, javnost je svuda oko nas. U svim fazama života javlja se potreba za nastupanjem. Od polaganja ispita na fakultetu, preko razgovora za posao, do držanja prezentacije u firmi. Javni nastup je, verovali ili ne, i rasprava na šalteru pošte, sastanak skupštine stanara ili držanje govora kod kuma na svadbi. Učenje tehnika javnog nastupa razvija takozvanu izlagačku pismenost. Izlagačka pismenost je suštinski važna veština za 21. vek. Može slobodno da se uporedi sa znanjem stranih jezika ili kompjuterskih programa. Izlagačka pismenost je najefikasniji način da drugima kažete ko ste i do čega vam je stalo. Ona utiče na vaše samopouzdanje i na vaš uspeh u životu, kako god ga vi definisali. Zamislite samo ogromno zadovoljstvo i radost koje će vam doneti ova nova veština. Učinit će da budete ponosni na vaša lična dostignuća. Izdvojit će vas i izdići iznad vaših sagovornika. 2 minuta pre početka, rekao je jedan govornik, radije bih da me bičuju nego da počnem. Ali 2 minuta pre završetka, radije bih da me upucaju nego da me zaustave. Vaša sposobnost obraćanja publici je od suštinskog značaja za vaš uspeh. Kada se dobro izražavate, ljudi kažu on zaista zna o čemu govori. Ohrabrujuća vest je da se dobar javni nastup može uvežbati. Čak i kad je polazna osnova na niskom nivou. Kroz istoriju postoje razni primjeri koji nam to potvrđuju. Ovom prilikom možemo se podsjetiti čuvenog Demostena koji je svoju retoričku karijeru započeo sa govornim manama. Da bi vrednim radom, vežbanjem, nadvikivanjem sa morskim talasima došao do toga da ga danas smatramo jednim od najboljih govornika od postanka ljudske civilizacije. Možda ste imali priliku da gledate film Kraljev govor, koji takođe potvrđuje da praksom i vežbom može mnogo da se postigne. Nekada se dešava da ljudi pomisle da njima jednostavno nije dato da budu dobri govornici i da oni ne treba javno da nastupaju zato što im to nije u krvi, nemaju dobru genetiku. Još jednom da ponovimo, tehnike izražajnog, uverljivog i upečatljivog javnog nastupa mogu da se nauče. Sposobnost za držanje govora u javnosti nije talenat koji po rođenju dobije nekolicina srećnika. To je čitav niz veština širokog raspona. Postoje stotine načina da se održi govor. Svako može da pronađe pristup koji njemu odgovara i da nauči veštine neophodne da to dobro uradi.